Check it out.
Poštovane bili čarobnjaci, plemići i dvorske dame, klinci i princeze, kuvarici, baštovani, svirači i dvorske lude, poljski i kuhinski mišljivi. Okupili smo se danas kako bismo proslavili rođenje naše dugo željene kćeri Ružice. Zadovoljstvo mi je da predstavim njene tri dobre bile. Šprokicu! Zvezdanu! I Sunčicu! Mila princeza, moji vajter, bit će tvoja. Draga moja, moj vajterbi bit će lepo gledanje. Poput moja! Mila princeza, moj dadi bit će moja pozivnica za luka. Ovdje nisi dobro došla! Nisam, nemoj da si ljubi. Ne, ne. A da bih vam to i dokazala, ja ću darovati nešto mojoj Ružici. Mala princeza, bićeš lepa, rašćeš, porašćeš. A kada sunce zađe na dan tvog 16. rođendana, upošćeš se na neteno i umreš! Ružicu, moram da učini nešto! Jedino što mogu da uradim je da ubožim grdaninu krepu. Oj, dajte! Ma, princezo, na svoj 16. rođendan ubošćeš me na tebe, ali nećeš ubožiti. Hoćeš zaspati dubokim snom, moći ćeš da te probuđi samo bolje od ona koji te istinski voli. Kralj je naredio da se spale sva vretena u kraljestvu, a vile su se tajno dogovorile da se preruše cenake i žive sa Ružicom duboko u šumi. Niko neće znati da je ona princeza sve do njenog 16. rođendana kada će biti vraćena u zamak kod svoje princeze. Zla veštica je poslala svog pomoćnika da pretraži celo kraljestvo kako bi je našao i doveo pionu. Punih 16 godina on je nju tražio, ali bez uspjeha. Sedamčica, već prava pracata princeza. Ajde, pomožem. Ajde, hvala. Ajde, tako, pusti ruke, ne, sad ću. Kod, tamo.
kašike šećera, dve kašike šećera. Dve šolje brašna i dve šolje. Dobro. I kaže dva jaja i sve tu muči. Sada to se birati sve. Pa grozno izgleda. Vi su u kari ništa niči. Ništa ne možemo bez mante. Idemo po štapići. Hajde, idemo. Yeah.
tako, bile su odvele Ružicu u svoje kraljevstvo gdje su je čekali njeni majka i otac. A tamo su se već iskupili razni ljudi kako bi proslavili povratak svoje princeze. Šunjaši se u sadak, ostavili su svojim odajama da se pripremi za svečanost. Seljaki i seljaki, ma sve živo su uspavali, samo još do princa nisu stigli. Adre, zaspite u bolučno. Da bi jedna. Ja mislim da je to to, uspavali smo kralja Stefana i kralja Šmana. Da? I tvoje skrude. I njihovi skrude. Da, da, da. I sve stanovnike sela Bučelarevac, jeste, i znao sam da neće doći. A rekla mi je da budem u isto vreme, na isto mesto. A od nje sada ni traga ni glas. A kako je samo lepa ta kosa, osmijek, oči. Ja o Ružici kad bi se spolo na sredicu. Ma, pristiski vam! Znači, ne, možete li se
su objasnile princu šta se dogodilo i uputile se s njim prema zamku. Međutim, zla veštica se svim silama trudila da dušicu nikada ne probude. Znači, kuda ste vi to pošli? Boli se, ili ću se ubiti. Ti ne da ubiješ mi pet srnega da vas zove da je što pominaš! Ružino trnje mi čito, rođeno iz neba od manja zvon, sile vatne, vatno ti, pomozi će mi tebe! Junake, jedan veliki